pozivajući vas na bogoljublje i čovekoljublje, deco naša duhovna, pozivamo vas i da svagda ostanete uz onoga koji je pobedio sva stradanja i iskušenja, koji je na kraju pobedio smrt kao naše najveće neprijatelja, da ostajući uz njega ostanemo dušom i srcem uz naš stradani narod na Kosovu i Metohiji i u svim krajevima zemaljskim gde pravoslavni stradaju zbog svog imena i svoje vere u Hrista, koji je rekao: ne bojte se, ja sam pobedio svet. U Vaskrsnom Hristu pravda uvek pobeđuje. Njime i u njemu ona će pobediti i u naše dane. Ako je Vaskrsni Hristos sa nama i mi sa njim, onda ko će protiv nas? Sa ovim mislima i željama mi vas pozdravljamo najradosnijim pozdravom: Hristos Vaskrse, vaistinu Vaskrse.